Zvezdan Slavnić izgubio je razum kada mu je bivša nevenčana supruga Ana Ćurčić rekla da ne želi s njim da više bude ni prijatelj i napravio je karambol u spavaćoj sobi. Želim da budem sama, sve sam radila za tebe, nikada više nećemo biti zajedno, niti ćemo biti prijatelji. Prodao si me i izdao, s tim ne treba da se nosiš tako što ćeš da lomiš po kući i vičeš. Odabrao si umjesto mene, našeg života, moje žrtve, sve zarad jedne P s kojom si planirao nešto, a znaš je samo 20 dana, rekla je Ana. Cepaj care kako god da umeš, rekao je Zvezdan. Vrlo rado, rekla je Ana. Slušaj me, nemoj samo da ti je mater, zapretio joj je Zvezdan. Beži dno jedno ljudsko, kazala je Ana. Slavnić, koji očigledno ne voli da bude ostavljen i da gubi, prvo je gurao Anu, pretio joj i psovao je, a da bi onda rasturio njen krevet. Pobacao je sve sa njega, a kada je zamahnuo čaršavom, svom snagom i njime udario Anu posred lica. Ona se odmah uhvatila za lice, sela na krevet i počela da plače. Zvezdan pravdao da ju je sasvim slučajno zakačio i nije imao nameru.